Ćao svima! Danas pripremamo pileće rolnice u pavlaci, a za njih će nam biti potrebno oko 500 grama pilećih grudi, koje ćemo iseći na što tanje šnicle. Prekrite piletinu prijanjajućom folijom i stanjite uz pomoć čekića za meso. Posolite ih po ukusu ili pospite suvim začinom, pa utrljajte u meso, a zatim pobiberite, takođe po ukusu, i ponovite postupak. Okrenite šnicle i isto uradite i sa druge strane. Možete dodati i neki začin po ukusu. Ja ću trenutno koristiti ove najosnovnije začine. Tri šampinjona srednje veličine iseckajte na sitne kockice. Šampinjone naravno potrebno prethodno oprati. Naseckane šampinjone ću prebaciti u činiju. A naranđa ću i oko 80 grama kačkavalja. Ja u principu ovde ne merim sada kačkavalj, nego ga onako odokativno dodajem. U sve to dodajem i jedan čen belog luka koji sam presekla na pola, a zatim ću ga i izgnječiti. Možete naravno koristiti i beli luk u prahu. Pa dodajte pavlaku. Ja ću dodati 3 kašike kisele pavlake i sve to promešati. Možete i posoliti po ukusu, ali nemojte preterivati. I stavit ćemo ovo sada sa strane. Na meso koje smo prethodno pripremili ćemo staviti nadev i premazati ovako. Zatim urolajte rolnice. Nauljite keramičku posudu ili posudu za pečenje koju koristite, pa složite rolnice. Vrlo se lako prave. I evo kada smo ih lepo složili, ubacit ćemo ih u već zagranu rernu na 200 stepeni i peći nekih 20 minuta. A za to vreme ćemo u ovu smesu koja nam je preostala dodati 2 jajeta. Malo ulja. A zatim ćemo sve to da izmutimo. Dodat ćemo i pavlaku. Ja ću dodati 2 kašike, onako baš pune. I sve to promješati. Naliću i malo mlijeka, to sve radim odokativno, čisto onako malo da razredite smesu kako bi bila tečnija. Promešajte sve. A evo ih i rolnice, nakon nekih 20 minuta pogledajte koliko su pustile vodu. Najviše su šampinjoni zaslužni za tu vodu, a pomalo i piletina. Ja ne želim da ona pliva i žela sam da se prvo meso malo zapeče. A vidite i sami da je već pobelilo, što znači da je već ispečeno dosta. Zatim ćemo preliti ovom smesom koju smo prethodno umutili. Rasporedite ovako, podjednako.
po posudi za pečenje i vratite u rernu da se peče dok lepo ne porumeni. Mislim da je meni bilo potrebno nekih 25 do 30 minuta. I evo pogledajte, rolnice su pečene. Izvadit ću sada jednu. Veoma lepo mirišu, pripremaju se vrlo jednostavno, a zaista su ukusne. Ja se nadam da će vam se dopasti ovo jelo i da ćete uživati u ukusu. Uživajte u kuvanju i pripremanju ovog recepta. A ja vas puno pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!